Ale si mám nedělí, jestli je první zazovek, tu jsme dali, jsme nadali ovo izbavávání a vyskyt od bombona. Idemo na prvom, na prvom popiti ovaj veliki, veliku kriglu soka. Ovo je... Ljudi, to je taj sok. To je to. Da danas ćemo ga... Danas ćemo ga mi probati popiti, tako da krenimo. Ovo se nego teško pije, tako da ću morati uzeti im slamku. To je malo gusto. Ovo nije voće lako. Ok, za malo povratim. Nije mi dobro. Malo poradim opet. Ljudi, hoću 20 lajkova. Ljudi, on sad ne govori, ako ne dobijem 20 lajkova, prestaću. Majke mi moje, prestaću i da snimam. Hoću 20 lajkova. Ili barem jedan lajk. Ako mi za ovo date jedan ili dva, nastavit ću. Ako vidim 0 lajkova, prestat ću. Povratio sam. Nije mi dobro. Tako da ljudi, to se tiče, zanimljamo se sljedeći ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!